Reč je o prvom sastanku sa ciljem upoznavanja i razmene iskustava. Vasić kaže da su tom prilikom razgovarali o rezultatima i aktivnostima iz različitih oblasti. Iz oblasti lokalnog ekonomskog razvoja, iz oblasti saradnje sa projektima javno-privatnog partnerstva, sa projektima koje smo mi realizovali uz pomoć Evropske unije i prekograničnih fondova. Biće tu još par sastanaka njegovih i naših saradnika, biće gosti i naše privredne komore. Biće tu gosti još neki ljudi iz Skoplja koji se rađaju sa našom privrednom komorom i slobodnom zonom, s obzirom da je 3. maja u Skoplju veliki regionalni skup privrednih, odnosno slobodnih zona Evrope, pa ćemo mi pružiti neku vrstu podrške i know-how i spremni smo za dalju saradnju. Evo, bio je to jedan prvi sastanak upoznavanja. Na prvim sastancima su pozitivni utisci sa moje strane, nadam se i da kolega ima pozitivne utiske i nadam se da ćemo sarađivati i dalje. Predsednik Skopske opštine Aleksandar Naumovski kaže da je zadovoljan prvim susretom i da će iskoristiti pozitivna iskustva grada Pirota. Što imame možnost, evo nije kako nova uprava, vidite moj mandat je samo nepuna godina. Mi smo relativno nova uprava. Protekla je nepuna godina našeg mandata. Ovo je prilika da saznamo više o dobrim rezultatima u Republici Srbiji, odnosno gradu Pirotu. Koristit će nam iskustva ne samo u vezi korišćenja evropskih fondova, već i načinu funkcionisanja, razvoja grada, proseka plata i drugih pogodnosti koje Pirot obezbeđuje za građane. Koristit ćemo pozitivne iskustva grada Pirota i istovremeno razmotriti moguće vidove saradnje. Ovu opštinu očekuje realizacija projekta izgradnje najvećeg kliničkog centra na Balkanu. Prema rečima Naumovskog, iskoristit će iskustva Pirota u oblasti javno-privatnog partnerstva. Naredni sastanak biće organizovan uz podršku predstavnika Privredne komore. Sledeći susret je 3. maja u Skoplju na skupu slobodnih zona Evrope. Posle razgovora sa gradonačelnikom Pirota, predstavnici ove skopske opštine razgovarali su i sa predsednikom Skupštine grada Milanom Popovićem i čelnicima lokalne samouprave.